E pa dobro, još jednom dobar dan. Moje ime je Đorđe Maričić i danas imam veliko zadovoljstvo da razgovaramo sa Marijom Švigir. Marija, dobar dan. Dobar dan. Hoćemo li na vi ili na ti? Pa ja mislim da je na ti sasvim u redu i prigodno. Apsolutno se slažem. Evo ovako, hvala što si se priključila i hvala što si izdvojila vreme. Zašto smo danas ovde? Pa prvo bih volio da krenemo od toga kako će ovo da izgleda. Trajeće nam sat vremena, znači do 13 sati je planirano, ako ostanemo koji minut duže, verujem da je to zbog znatiželje svih i zbog potreba svih. Ono što radimo, kao što sam rekao, snimamo ove razgovore kako bi bili kasnije dostupni online svima koji nisu bili u mogućnosti da isprate. Moja uloga kao domaćina i moderatora jeste da vodim računa o vremenu i da kažem ovako, upravljam razgovorom, sad da će i ko će još biti u mogućnosti da se uključi, sve zavisi od toga i koliko nas ima i koliko vremena imamo na raspolaganju i naravno koliko smo u okviru teme. Takođe, moj zadatak će biti i da na kraju nekako zajedno sa Marijom rezimiram ovo današnje naše druženje. Prvo što je, još moram da izvinjam se, da navedem, jeste da ako budete bili u prilici da se uključite, bilo kroz chat imate želju ili budemo u prilici da vas predstavimo ovako, da uključite i kameru i da razgovarate sa svima, molit ću vas da se kratko predstavite, svoje ime, profesiju, odnosno čime se bavite. I naravno, u tom trenutku ja ću vam omogućiti da koristite mikrofon. Mikrofoni su trenutno isključeni kako bismo mogli da čujemo na prvom mestu Mariju. Jedine tri situacije u koje mogu da dođem da vas prekinem jeste zbog vremena, ako skrećemo malo sa teme ili u slučaju da kontinuirano se bavimo temom koja nije tema, odnosno opet kažem ako skrenemo sa teme. Glavni razlog zašto smo se okupili, pre nego što kratko predstavim Mariju, pa okupili smo se upravo iz tog razloga zato što u Maverick Consultingu smo razmišljali o tome šta je to što možemo da uradimo u ovoj situaciji. I jedna od stvari jeste da okupimo ljude sa kojima sarađujemo, ljude sa kojima radimo, sa našim klijentima, partnerima, prijateljima, kako bismo razmenili znanje i iskustvo. Zašto? Zato što ova kriza u kojoj smo se svi zajedno našli, korona kriza, zapravo pogađa sve nas podjednako na više nivoa. Jedna od ključnih stvari jeste što niko ne zna realno ni dokle će da traje, ni kako će da izgleda, niti zna dovoljno o samom virusu, da ne pričamo o ekonomskim posledicama koje možemo samo da nagađamo. S druge strane, to je i ujedno prilika da kroz razmenu iskustava i znanja koje imamo, da zajedno iz ovoga potencijalno izađemo još jači, ako mogu i tako da kažem. Takođe, jedan od razloga jeste da i kroz ovo okupimo profesionalce koji su u mogućnosti da pruže podršku svima onima kojima je podrška potrebna, bez obzira na sferu iz koje dolazimo. I zato je između ostalog tu i Marija Švigir. Već smo imali razgovore sa nekoliko prijatelja i kolega. Emir nam se pridružio, Emir Đanić, koji nam je i juče bio jedan od učesnika. Marija Švigir nam se pridružila u ovom razgovoru upravo kao neko ko dve sfere na neki način pokriva. I kao psiholog, ali i kao coach, kao konsultant. I Marija, evo već da ne brojimo godine koliko dugo, koliko godina iskustva ima u svemu ovome, očigledno veoma malo po izgledu lica, tako da bih voleo tebe prvo da čujem, da se kratko predstaviš i onda da nam kažeš šta za tebe znači, odnosno po tvojom mišljenju, šta znači kriza za tebe i šta znači kriza za osobu, a šta znači kriza za biznis, pošto tako nekako možemo i da te podelimo. Da. Dobar dan svima i pre nego što se predstavim, ja bih samo da ukažem na jednu tehničku situaciju. Đorđe, ne znam da li vidiš na četu da ljudi imaju problem da nas ne čuju. To
Ok, to tek sad vidim da ne čuju, ali što se čuvenja tiče, ako ja tebe čujem, Emire, da li nas čuješ? Emir nas čuje, ako nas Emir, onda verovatno treba kod sebe da naprave neka podešavanja. Ili da pojačaju, ili da vide. Vidim ovde Mirjana, da li ima isti problem? Da vidimo, hvala na upućivanje na tehnički problem. Za sada ovde vidim samo Jelena i Brian. Jelena i Brian su se javili, da. Da, da. Sanja, da li ima problem? Katarina, sve ok? Sve ok. Dobro, onda ćemo da sačekamo everyone else except Brian and Jelena are ok. Evo ga. Dobro. Hajde onda da se ti predstaviš ipak, a oni će usput da reše ovo. Ok. E pa, Đorđe, hvala ti na ovim lepim rečima i na ovim ohrabrenju, na ohrabrenju na to koliko godine imam. Da, kažu, lep mi je život, pa deluje mlado. U svakom slučaju, pozdrav svima, ja sam Marija Švigir i poslednjih 12 godina preduzetnica, a poslednjih 20 godina u ljudskim resursima. Karijera je negde krenula sa treninzima, razvijala se preko coachinga, a zatim i nekog HR consultinga i internog HR-a u jednoj organizaciji. Tako da, pored toga što sam psiholog i pored toga što kada sam upisivala psihologiju je ovo ono čime sam želela da se bavim, nekako razumem trenutnu situaciju ili sam uključena u trenutnu situaciju iz više, kao što si najavio, različitih uloga. Jedna uloga jeste vlasnika biznisa, druga uloga jeste psiholog, treća uloga jeste roditelj, a četvrta uloga je prosto uloga koju negde svi mi delimo, a to je, kako da kažem, ljudsko biće koje se snalazi u situacijama krize. Tako da, tvoje pitanje u vezi sa tim šta jeste kriza, kriza je u stvari jedno stvarno onako posebno stanje i krizu možemo da posmatramo iz različitih perspektiva. Ne bih da zvučim previše optimistično, ali nekako volim da krizu posmatramo kao priliku. I volela bih da ovaj razgovor u stvari nekako intoniramo u tom smeru, da nam je kriza prilika i da vidimo kako sa tom krizom možemo da izađemo na najjednostavniji način na kraj. To nikako ne znači da treba da zanemarimo i druge aspekte kriznih situacija. Treba da ih uvažimo i kriza nekako obuhvata ličnost zaista na jako puno nivoa. I sa aspekta mentalnog zdravlja i sa aspekta različitih uloga u kojima se nalazimo. E sad, molim te reci, ako ovo pričaš s jedne strane o osobi i kako kao osobu s jedne strane, ajde kažemo fizičko lice, privatno lice, osobu koja ima porodicu, prijatelje, familiju, a kako kriza utiče na nekoga ko se bavi poslom, pošto si ti preduzetnica? Hajde da krenemo od ovog, ja kao fizičko lice, ja kao roditelj, ja kao prijatelj. Moram priznati da ne bih mogla da dam jednoznačan odgovor na ovo pitanje. Dosta zavisi od dana do dana. Ove izazovi su, ne bih, opet kažem, ne bih da stvari onako ulepšavam i da govorim o tome kako je ovo idealna situacija za razvoj i tako dalje. Nego bih se vratila osnovama i rekla da je ovo prava situacija gde svaki pojedinac, a ako krenem i od sebe i ja, iz dana u dan razmišljam novim načinima kako neke stvari da se prevaziću. Tako da je ovaj način 24-časovnog boravka u kući i hendlovanje različitih životnih situacija, potpuno drugačijih, zahteva od nas onako jedan stretching, zahteva jednu veliku fleksibilnost i jednu veliki kapacitet da, kako da kažem, pobedimo sebe svaki dan. I sada nekako nema tu puno prostora za veliko planiranje, ali ima prostora za onako bivanje u sada i ovde i osnaživanje sebe da budemo u sada i ovde. I da na taj način u stvari prevazilazimo ove situacije.
Čak okrenem iz uloge roditelja. Pa hajmo, svima nama je ova online škola, RTS škola nova. Snalazimo se. Ja na kraju dana u stvari iščekiram da vidim da li sam ispratila sve nastavnice dečije sa zahtevima, sa domaćim zadacima i odgovorila i poslala domaći tamo gde treba da se pošalje. Tako da, eto, puno nekakvih zanimljivih zahteva svakodnevno se pojavljuje ispred nas, a paralelno sa tim ova druga uloga ovaj koju si pomenuo, a to je ovaj biznis i kako održati biznis u neizvesnim uslovima i kako u stvari ne održati samo biznis, nego i motivaciju ljudi i njihovo angažovanje i prosto voditi tim tamo gde ni mi sami ne znamo gde idemo, odnosno gde će nas sve ovo dovesti. Rekla si kriza kao prilika. Jedna od prvih stvari koja je meni pala na pamet kad se ovo desilo, sve da, što si rekla, treba da gledamo kao priliku, jer sve ono što nam se dešava, mene podsjeća na nešto ono što radimo, te zone zalaganja. Samo da ne odemo u paniku i da ne odemo u mrtvu zonu. Jer ako se tu nađemo, onda ćemo čekamo da nam drugi diktiraju kako da se ponašamo u toj krizi i čekat ćemo da drugi odlučuju o tome šta će biti naša sudbina. S jedne strane, moram da kažem, mislim da jeste u mojoj prirodi, ali i ovo iskustvo preduzetništva koje i ti imaš poslednjih 12 godina, te verujem nateralo da budeš proaktivna, a ne reaktivna. I to bez obzira da li se čovjek bavi biznisom ili ne, barem ja sam tako doživio da je lek za svakoga ako je proaktivan. U smislu, ako proaktivno razmišlja šta sad treba da mi budu prioriteti, šta mi je sada najvažnije i na koji način, čime treba da se zapravo, na šta da se fokusiram, gde treba da mi bude fokus, gde je za tebe sada fokus? Ovo je jako dobro pitanje i u stvari je meni fokus na balansiranju različitih uloga koje trenutno imam. I dodatno mi je fokus na tome da, kako da kažem, da nekako svaki dan budemo koliko je moguće ok. E sad, šta se tu dešava? Dešava se sledeća stvar, a to je da ne možemo da zanemarimo ni različite strahove koji se javljaju kod ljudi. Ne možemo da zanemarimo i različite panike i različite anksioznosti i uopšte različite situacije koje se kod ljudi javljaju koje su realne. Važno da je... Kao na primer strah od osnovnih egzistencijalnih stvari. Kod ljudi se sada javljaju različite egzistencijalne potrebe. Ovi, brinu se da se neće se razboleti. Ako se razbolim, šta će onda biti? I Otkazi. Znači, šta mi je važno, u stvari o čemu sada razmišljam i zašto sam zastala? Razmišljam o tome zapravo koliko su trenutno egzistencijalne potrebe važne, koliko su potrebe za sigurnošću prodrmane, jer ljudi sada nemaju osjećaj sigurnosti. Nemaju osjećaj sigurnosti, to se dešava u kriznim situacijama. Nemaju osjećaj sigurnosti ni zbog bolesti, ni zbog otkaza, ni zbog toga što nema izvesne budućnosti, ne znamo koliko će trajati i u stvari trenutno sigurnost jedino se može da se gradi kroz pravovremeno i relevantno informisanje. Šta to zapravo znači kad kažeš pravovremeno relevantno informisanje? Mislim, danas u svetu, multimedijalnom svetu, gde smo izloženi trilionima, gziliona, terabajta informacija u sekundi, namjerno preterujem. Jasno mi je, da. Koji je onda to izvor naš informisanje? Jer nam je sve na dohvat ruke, evo sad ja sam isklonio moj mobilni telefon, ali sve nam je na dohvat ruke, društvene mreže, različiti portali, sve to je tu i sve nas bombarde informacije. Šta onda da biramo? Jako je važno da biramo i da biramo izvore iz kojih ćemo pratiti informacije. Jer kaži mi da ti kažem, znaš. Pa dobro, evo, gde se ti informišeš? Gde se ti informišeš, gde ti nalaziš ili na neki način kupuješ svoj mir informacijama za koje smatraš da su
verodostojne ili dovoljno ok da ti možeš da se na osnovu njih dalje vodiš? Evo ovako, ja se trenutno vodim informacijama koje dobijem na sajtovima koje se tiču gajanja cveća. Trenutno mi je fokus gajanje cveća. A što se tiče trenutne situacije i trenutnog stanja, trudim se zaista da pratim medije koji su koliko je moguće relevantni. Kad to kažem, znam da je dosta neodređeno, ali je važno ne samo za mene, prosto je važno i za naše mentalno zdravlje da biramo odakle prikupljamo informacije. Jer vrlo lako možemo da uletimo u situaciju da od 24 sata, 12 sati čitamo sve moguće dostupne informacije u vezi sa trenutnim stanjem. I ono što je dodatno važno, to je da osvestimo nad čim imamo kontrolu, a nad čim nemamo kontrolu. Jer postoje stvari nad koje nisu pod našom kontrolom. I ako tokom jednog, pričam sada o mentalnom zdravlju, i ako tokom jednog dana provedemo puno sati baveći se stvarima nad kojim nemamo kontrolu, šta mi onda zapravo sebi radimo? Mm-hmm. Jel bi mogla da navedeš primjer tako nekih stvari, čisto za sve one koje prate i za sve one koji će da gledaju i ovaj snimak, primjer toga šta je to nad čim nemamo kontrolu, a zapravo nas stalno brine ili nervira ili nas opterećuje, a jednostavno nemamo kontrolu nad tim, pa zašto bi nas ovdje opterećivalo? Da, i prirodno je da nas opterećuje. Otvorite bilo koji, otvorite sajt na naslovi.net ili otvorite bilo koju društvenu, profil na bilo kojoj društvenoj mreži. I kad onako pogledamo po onom news feedu ili kako se već zove, timeline-u, kako, ne znam već kako se zove na kojoj mreži, šta je u stvari, koji procenat tih stvari koje se plasiraju u stvari su pod našom kontrolom, jako mali. Tako da tu spadaju i neproverene informacije i različiti izvori koji nas tu dovode. Ja prosto, Đorđe, ne bih voljela da u ovom momentu izlazim sa nazivima institucija ili ljudi ili bilo kojih primjera koji imaju informacije ili plasiraju informacije na koje ja ne mogu da se oslonim. Mm-hmm. Prosto mi nije ovaj moment za to, ali mi je važno samo da skrenemo pažnju ljudima na šta troše vreme. Mm-hmm. I kako u stvari se bave stvarima koje su za njih korisne, odnosno koje za njih nisu korisne. Razumem. Informacije ajde su važne. Ajde onda ovako da kažemo, baš sam to hteo, informacije su važne, to je broj jedan stvar, ali tako? Tako je, tako je. E sad, izvor informacije je veoma važan da identifikujemo i s jedne strane jedan od tih izvora informacija, barem ja ono na početku što sam radio, uvek sam gledao šta piše na sajtu Svetske zdravstvene organizacije. Nije možda ažurno kao što je na ne znam, nekim drugim portalima, pogotovo u domaćim, da je ono iz minuta u minut, ali je relevantna informacija, relevantan izvor. Drugo, pratim par domaćih kanala, ali se onda trudim da ih ne pratim ono što kažeš 12 sati, nego izdvojim im po 15 minuta da uzem suštinu, a dalje fokus moram da prebacim šta je ono za mene bitno. Da li, ako na prvom mestu pričamo, da li moja porodica ima sve što treba, brašno, šećer, toalet, papir, na primjer, da li sam uradio sve što treba za posao, u smislu brinuo o svojim klijentima, pobrinuo se da li im nešto treba, na koji način mogu da im budem od koristi, da li sam, na prvom mjestu prvi klijenti koji su interni klijenti, znači naši zaposleni, naše kolege, pa onda saradnici, klijenti, potencijalni klijenti, i tek onda mogu da se vratim eventualno još jedno informisanje o vestima. Po tvojom mišljenju, koji je neki optimum izlaganja vestima i ovim informacijama u ovako vreme? Pa ja bih rekla ovako, ukoliko su redovni dani, dva puta po 15 minuta je i više nego dovoljno. Dnevno, da. Dnevno. I na što onda treba, na što treba ostalo da obratimo pažnju? Evo, mislim, rekla si imaš više uloga, sebe doživljaš kroz više uloga i kao roditelj i kao preduzetnica i kao psiholog. Gde misliš da bi trebalo da nam bude fokus? Odnosno, od čega da počnemo? Kako da pravimo svoju novu listu prioriteta? Ja bih rekla da je uloga roditelja, bez obzira na stanje, uvek
ono top jedan uloga, da onda je sljedeća uloga neka poslovna uloga ili partnerska uloga, pa poslovna uloga. Kad kažem uloga roditelja, mislim na taj porodični segment, ne samo roditelja, nego roditelj i partner. Tako da u tom segmentu mislim da su to ono, top uloge i prioritetne uloge bez obzira da li smo u kriznoj situaciji ili nismo. Pa ja predlažem da je to nekako, meni je važno da to nekako bude i dominantna uloga u ovom momentu. Nakon toga idu sve stvari koje se tiču posla i koje se tiču ljudi, odnosno, kako si ti lepo rekao, internih klijenata, ljudi sa kojima radimo, jer koliko god mi živjeli od klijenata, ne možemo da živimo od klijenata ukoliko nemamo tim sa kojim radimo na dobar i adekvatan način. I ovaj pravo moment i za lidere, i za vlasnike biznisa, i za lidere koji nisu vlasnici, prosto koji vode određene timove, da upravo sada rade na izgradnji dobrih odnosa u timu. Sada se puno stvari pokrenulo kod svakog pojedinca. Zaista se puno stvari pokrenulo. Malo pre smo pominjali da su sada i egzistencijalne potrebe poljuljane, potrebe za sigurnošću su poljuljane. I šta je to što lideri treba da rade, a to je da te stvari iskomuniciraju sa svojim članovima tima. Da im pruže osjećaj sigurnosti, ali realan osjećaj sigurnosti, ne obećanja koja, iza kojih ne možemo da stanemo, ali realan osjećaj sigurnosti koji ide čak i iz toga da pitamo svoje ljude pa kako si danas. Jer tu ide i sigurnost. Izvini, odmah me povlači na onu staroslavensku izreku "We're all in this together." Jer lider će da kaže da ja sam tu zajedno sa vama jer smo svi zajedno u ovome i prvi sam među vama koji će to i da iskomunicira i da vam pokažem, ljudi, ako tonemo, tonemo zajedno. Ako isplivamo, isplivat ćemo zajedno. A ja ne vidim razlog zašto ne bismo isplivali, jer to i jeste poenta između ostalog svake krize, jer se na muci poznaju junaci. Ajde da vidimo šta sad sve možemo i da uposlimo sve svoje kapacitete i da svako da svoj maksimum. Volio bih sad samo da se vratim na ono, kažeš, prva uloga je porodica i najuži krug ljudi, familija, porodica. Tu treba da budemo, da kažemo, prvi. Izvini, ali moram da nešto što si verovatno podrazumevala, ali moram da naglasim, osjećam potrebu. A gde sam tu ja? Gde je moje mentalno zdravlje? Gde je moja... Gde ću ja sa sobom prvo da se saberem i priberem? Jer kako ću ja da budem dobar za moju porodicu ako prvo nisam dobar za sebe u ovoj krizi? Kako ću budem dobar za svoj tim ako nisam prvo dobar za sebe? Ako sa sobom nisam neke stvari rešio? Kako to naše mentalno stanje možemo da balansiramo, korigujemo i tako dalje i tako dalje? Tako je, potpuno si u pravu, podrazumevala sam, ali je važno da to iskomuniciramo. I prvo je važno da se sretnemo sa sobom i kad se sretnemo da vrlo lepo i otvoreno porazgovaramo i da negde prepoznamo i da prihvatimo i sebe i svoje emocije koje možda čak i nisu jednostavne, jer ovo nisu jednostavni periodi života. I kad to uradimo, da nekako budemo okej sa sobom i da osjećamo strah i da osjećamo ljutnju i da u pojedinim delovima dana osjećamo i nemoć i nemanje kontrole. I sve su to realne, prirodne, ljudske stvari, ali ih je važno ne zanemarivati, nego ih prihvatiti i osvestiti. Jer samo leptirići, cvetići nije realno. Možemo da pričamo o tome, ali zaista nije realno. Tako da je važno da ljudi kod sebe prepoznaju jednu i drugu stranu i da prepoznaju da kažu da u ovome se dobro osjećam, da ovdje se ne osjećam dobro i da zaista porazgovaraju sa sobom i da budu u miru sa sobom, jer onda mogu da to iskomuniciraju sa drugima i da budu podrška drugima. Tako da potpuno si u pravu, prvo podrška sebi, a onda podrška drugima. Pre ovog razgovora pomenula si mi da imaš dvoje kolega, među kojima je Uroš Mitić, koji je zapravo neko ko se bavi mentalnim zdravljem, ako sam razumeo dobro. Uroše, evo, kratko da otvorimo mikrofon za vas, pa da kažete šta je to iz vaše perspektive, prvo kratko da se predstavite i onda iz vaše perspektive kako možemo svoje mentalno stanje i zdravlje
da vodimo računa o njemu i da ga dovedemo na onaj nivo da se lakše nosimo sa ovom krizom. Ok, prvo, dobar dan svima. Ja sam Uroš Mitić, po osnovnoj struci psiholog i uz to što sam psiholog sam i psihoterapeut i deo tima Balans Consultinga. Zapravo je možda za početak važno reći šta je mentalno zdravlje, jer meni nekako deluje da, da to nije baš onako dovoljno jasan termin generalno ljudima. I mentalno zdravlje je zapravo spoj naših različitih funkcionisanja, sad psihološkog, emocionalnog, socijalnog, tako spoj različitih funkcionisanja koji nam otprilike upravlja kako ćemo upravljati konfliktima, kako ćemo se nositi sa stresom. I na polju mentalnog zdravlja ne postoji tačan i pogrešan odgovor. Dakle, ne postoji, nemamo, to je često, mi u psihologiji nemamo metar, pa ne možemo da izmerimo gde je neko na polju ali mentalnog to ljudima, zdravlja. Ali to, Uroše, izvinjam se, to ljudima treba sada, treba im neki okvir, treba im neki parametar gde da stanu, odakle da krenu. Ako ništa drugo, da, baš odakle da krenu da bi mogli lakše da se izbore sa ovom situacijom. Bez obzira da li znaju šta znači mentalno zdravlje ili ne, ali treba im polazna osnova kako ja sad sebe bolje da razumem i kako da prenesem to da će sve biti okej. I svojoj porodici, i svom timu, svom okruženju, svoje zajednici. Mislim, izvinjam se sad sekund, s jedne strane mi smo, barem smatram, i juče smo malo i razgovarali, evo ga Emir, ponovo se vidi, sa jednom ekipom, nažalost, na ovim prostorima u poslednjih 30 godina prošli nešto što većina sveta nije prošla u 30 godina. Tako da znamo da će sve da se završi i ova kriza će isto da se završi. Ali kako da se sad nosimo s tim, jer su nam i dalje emocije, pitanje koliko smo se istabilizovali, eto da kažemo, od posljednjeg šoka koji smo imali do 2000. godine. Marija je malo primala na tu temu, da sretnemo sebe tamo gde jesmo, pa kad se sretnemo da se sobom malo popričamo na temu gde se to trenutno nalazimo. Možda je dobro u ovom trenutku razmišljati o tome šta jeste pod našom kontrolom. Pa sad, šta god to bilo, verujem da svako od nas ima odgovor na pitanje šta je to pod mojom kontrolom u ovom trenutku. Ajde da nam pomognete tu, Uroše. Pod... Ako ništa drugo, šta prvo nije pod našom kontrolom? Recite nam to. Našom kontrolom je počinje da traje, nije pod našom kontrolom. To da li postoji ta opšta panika i kako izgleda iz kuće u našem kontrolu. I to je potpuno, samo jel se vidimo, čujemo? Ja sam isključio video zato što se sad bolje čujemo. Aha, ok. Pošto izašlo mi obaveštenje preko proveri. Uh-huh. To su stvari koje nisu pod našom kontrolom. I to je potpuno ok. Potpuno je okej nemati kontrolu nad svim stvarima. Nekad nije ni važno imati kontrolu. Mnogo važnije od toga imati kontrolu je fokusirati se na ono što jeste okej. I do nas je, kako se mi ponašamo, do nas je koje ćemo informacije prikupljati, a koje ne. I to je Marija pomenula malo pre. Mnogo je jednostavno u ovom trenutku skupiti milion informacija koje su najverovatnije i najčešće ne... i vrlo je lako izguglati šta god. Zato je dobro fokusirati se na informacije koje su nama značajne, koje u ovom trenutku nam odgovaraju i baviti se tim informacijama prosto. Potpuno je okej osjećati strah. Potpuno je okej osjećati bilo koju emociju koja se osjeća u ovom trenutku i možda preispitati koje to očekivanje imamo od sebe u ovom trenutku. Deluje da ljudi sada nekako su sebi postavili izuzetno visoka očekivanja. Od toga da moraju sve da znaju, da moraju tačno da znaju, na primjer, lideri
možda da? I nerealne očekivanja s jedne strane, izvinjavam se, da biznis mora da nastavi business as usual ili da stvari koje su važile do juče, do pre krize, treba da nastavi i dalje da važe, jednostavno je nemoguće, jer stvari definitivno neće biti iste kako gledamo na sve, pogotovo ako uzmemo i neke ekonomske parametre, već je dovoljno jasno. Ruše, hvala sad za ovaj deo. Malo iz tehničkih razloga ja bih se vratio na Mariju, pošto nam prekida to malo secka pa je nezgodno. Marija, šta je to, odnosno kako onda voditi sebe kroz sve ovo? Kada kažemo da smo sebi objasnili, šta bi to trebalo da bude neki korak koji, odakle možemo da počnemo ili od ovih stvari nad kojim imamo kontrolu, nad čim ti imaš kontrolu, evo i tako da kažemo. Ja bih krenula i od ovog dela koji je Uroš započeo, a to je pitanje očekivanja. Uh-huh. Jer u stvari ja imam kontrolu nad očekivanjima koje postavim ispred sebe. I kad postavimo nerealna očekivanja, a vrlo često ih postavljamo, pogotovo u kriznim situacijama, jer nam to daje osjećaj da smo neki super ljudi koji puno stvari mogu da urade i tako dalje. Ali hajmo da budemo realni. Hajmo da budemo realni, jer i svako od nas je ljudsko biće sa svim svojim emocijama i tako dalje. I pominjali smo različite identitete. I ako ja iz svojih svih identiteta postavim jako visoka očekivanja, da li je to realno? Iz identiteta roditelja, iz identiteta partnera, iz identiteta vlasnika biznisa, iz identiteta konsultanta, psihologa, čega god. I ako postavim jako visoke prioritete, jako visoka očekivanja, nije realno da ću ih ispuniti na dnevnom nivou. I šta onda u stvari uradimo sebi? Uradimo kontrauslugu. Postavimo visoka očekivanja, ne možemo da ih ostvarimo i onda se demotivišemo, energija nam pada, entuzijazam nam pada i kažemo da ovo je katastrofa, ovo je najgora moguća stvar. Međutim, što jeste važno? Da u stvari upravo urealimo to. Nisam loš roditelj. Ajde kažemo ovako. Znači, s jedne strane imamo očekivanje business as usual. Većina ljudi, evo da kažemo u Srbiji, za posljednje dve sedmice je shvatilo da ipak business više nije as usual. I onda je tu možda došlo neko veliko razočarenje. Druga stvar, ako kažemo šta su nam dodatno očekivanja, da znamo tačno kada će se kriza završiti. Da li je to realno očekivanje? Nije realno očekivanje da će iko da nam kaže kada će se tačno završiti. Možemo samo da saznamo u nekom trenutku kada će se zvanično završiti vanredno stanje. To možemo. Realno očekivanje da ćemo da nastavimo da prodajemo, nudimo svoje usluge ili da kupujemo stvari koje smo do juče kupovali ili planirali, letovanja ili nove automobile ili kogod šta god da je planirao, da li je to realno? Ne znam. Nije realno, ali tako? Tako je. U suštini, tako je. Veoma teško. E onda od čega treba tu da krenemo? Šta treba da očekujemo od sebe svaki dan? Ja ono što sam primetio recimo kod sebe, ono što mogu da očekujem jeste da zaista sve svoje talente, znanja i iskustva sad iskoristim. A između ostalog i da se pokrenem konačno da upotrebim bicikl, trenažni bicikl koji imam kod kuće. Sad više zaista nemam izgovora jer nemam kuda da idem. I da li je realno od mene da očekujem da odem do kancelarije i da završim posao koji sam planirao? Nije. Jer mi je izrečena mera samoizolacije koja je produžena za još 14 dana. Znači, ne mogu da očekujem nešto da nije pod mojom kontrolom. Ja da promenim te stvari, nažalost, ne mogu. Ali šta mogu? To je opet pitanje za svakog od nas. Ja bih voleo nekako da podelimo sa ljudima to šta je ono što treba da pitaju sebe, na koji način da pitaju sebe da bi lakše izašli iz ovoga. Upravo si ti sada pomenuo ključna pitanja, a to je šta je realno, šta je pod mojom kontrolom i šta je to što na kraju ovog dana, jer ne možemo da znamo šta je budućnost, mi ne znamo šta je sutra.
i ne znamo šta će biti za mjesec dana i kada će se ovo završiti i tako dalje. Čak i ne znamo ni kako će biznis izgledati kada ovo prođe. Jel tako? Mm-hmm. Prosto će doći do određenih promjena. Tako da ti si postavio jako dobra pitanja i to je to. Da se vratimo u sada i ovdje. Šta je realno u ovom momentu? Šta je realno? I šta je pod mojom kontrolom? Ovo, a nikako ne znači da ne treba da budemo ambiciozni, mislim da se razumemo. Ovo samo znači da prosto prihvatimo stvari onakvim kakvi jesu. I postoje vrlo jednostavne tehnike, ono kada krene tenzija, kada krene stres, kada krene panika. A to je da se vratimo u sada i ovdje. Šta je to što sada, znači u ovom momentu, sreda 12.36, vidim? Vidim da promiče neki sneg napolju. Šta osjećam? Dišem. Jo, nemoj, molim te, sneg. Snežiće. Snežić. Ja, ja se spremam za ručak još malo. Da. To, osjećaš miris ručka, ali to je to. Taj moment sada i ono što dolazi sutra, odnosno zašto treba da se spremim sutra. Meni ima stvari koje su mi pomogle da se baš fokusiram na to i da ono što je možda nekad i nije dovoljno dobro prošlost, da prošlosti ne pridajem dovoljno veliki značaj, jer uvijek se trudim da gledam gdje smo danas i kuda ćemo sutra i ka čemu težimo. Pomenula si jednu veoma zanimljivu stvar koja verujem da i te kako utiče na mentalno zdravlje, a to je biznis. Jer biznis s jedne strane diktira to i kakav će biti životni standard svima nama. A baš iz tog razloga bih veoma kratko uključio i Emira Džanića iz Zagreba, koji je, da kažemo, ne toliko ambiciozan čovjek, moram da se rašalim, koji baš na tom nivou biznisa koliko stresa i koliko neizvestnosti možemo da očekujemo u biznisu, znači koliko to psihički nas rabi s jedne strane i šta je ono šta eventualno možemo očekujemo, na šta ljudi psihički da se spreme, bilo da vode svoj biznis ili da jednostavno su građani kao i svi mi. Hvala ti što me uključuješ. Evo, ja sam se puno puta predstavio, ne znam ili ima potrebe sada ili ne, ali... Pa, ova publika te ne poznaje, tako da, Emire, predstavi kratko, se kratko, molim te. Ukratko, ja sam inače vodio mnoge organizacije, doktorirao sam na temi organizacijske kulture, agregirane psihologije, organizacijske psihologije i inovacija, znači dosta miješano područje, ali evo, da se jako brzo prebacim na ovu temu o kojoj pričate. U poslu se danas ponašamo kao da živimo i inače se ponašamo kao da živimo u takozvanom VUCA world, jel? VUCA svijetu. Jel? VUCA svijet znači volatile, uncertain, pun nesigurnosti, jel? Kompleksan i ambiguous. To je izraz koji dolazi iz vojne terminologije i počeo se primjenjivati nedavno u poslovnoj praksi. Ovo što je naša draga gošća danas, Marija, pričala na razini osobne, individualne psihologije, može se uvelike primijeniti i na posao, koji s druge strane cijeli svoj koncept bazira na nesigurnosti. Jel? Današnje poslovno okruženje nije nimalo prijateljsko, nije nimalo osiguravajuće za onoga koji je zaronio u te rizike i ono u stvari... čovjeka iscrpljuje i kada je mirnodopsko vrijeme i samo posebni ljudi vode kompanije, vjerujte mi. Agregirano ponašanje same organizacije rezultira u proizvodima, uslugama i onome što mi kupujemo na tržištu, a uloga takvih ljudi koji se bave vodstvom kompanija je, možemo to zvati leadershipom, je u stvari pružanje kišobrana i zaštite nad onima koji rade u organizaciji. On više manje se svodi u modernoj teoriji leadershipa na... Pa, zapravo ono što je i Marija rekla, da baš lideri treba da budu ti koji će da pokažu svojim timovima da tu smo, zajedno smo i nije lako, nije jednostavno, ali idemo dalje, idemo napred i izborit ćemo se. Naravno. U poslu postoji takozvani scenario development i ova Delphi tehnika o kojoj smo pričali sa našim... Jedno od mojih omiljenih pitanja, hvala Emire, jedno od mojih omiljenih pitanja je zapravo i ranije bilo, ali sad naročito, to su još staroslaveni koristili taj izraz, what if?
Da, pa da, to upravo pitanje... ti hoću, evo upravo ti sad hoću reći nešto o tome. Gledaj, na svaki scenariju je, ali, what if? Šta da, ako? Evo, ono što je, upravo idem u tom pravcu, dakle, ono što je Marija na početku na individualnoj razini rekla da je bitno razlučiti što je važno, a što nije važno, što je relevantno za donošenje odluka, a što nije relevantno, u poslovnom svijetu se zove scenario development. To je, u stvari, jedan način razmišljanja u kojem pokušavaš ono na šta ne možeš utjecati, a zovemo to megatrendom ili događajem na koji ne možemo utjecati, uključiti u svoj sustav donošenja odluka na način da sve te događaje ili potencijalne događaje koje imaju negativnu ili pozitivnu implikaciju na naš posao svedemo na razinu scenarija. I kada znamo kakvi scenariji se mogu dogoditi u budućnosti, mi tada u stvari tek počnemo donositi strategije kako se odnositi prema tim scenarijima. Vučimo i preuzimamo kontrolu zapravo. Tako je. To je ono što ćemo danas u budućnosti vidjeti kod uspješnih kompanija koje su pravilno napravile ovu upravo scenarističku razinu. Da li su predvidjele mogućnost da uđu u ovako visok stupanj krize? Ne vjerujem da ih je mnogo. Mi danas vidimo kako se različito ponašaju različite kompanije. Jučer smo razgovarali o tome kako se Adidas ponaša, kako se Coca-Cola ponaša. Dakle, odluke se donose iz različitih razloga. Neki su kratkoročni, a neki dugoročni. Neki imaju mudre i pametne odnose s javnošću, a neki ipak dovode to sve zajedno zbog kratkoročnih dobitaka u pitanje. Da sada ne ponavljam one priče koje smo jučer imali. Hvala Emire. Sad bi se baš i nadovezao između ostalog na taj deo kako sad u ovim kriznim situacijama pravimo scenarije i da li smo i na što spremni. Između ostalog, da li smo oni, barem koji su roditelji, spremni da 24 sata provode svojim decom kod kuće i rade istovremeno? Jedna od stvari. Ono što je još značilo, a nisam možda na početku pomenuo, i ova diskusija nam zapravo služi da otvorimo još nekoliko tema koje bismo kasnije nastavljali da razrađujemo i da pozivamo naravno još ljudi. Ali ajde da malo razgovaramo o tome, jer si ti dotakla, Marija, toga, gledaš se i kao roditelj i kao preduzetnica i kao partner, prijatelj i ostalo. Šta kao roditelj u situaciji kada radimo od kuće? Šta treba, na ovo nismo isto bili spremni. Ko je bio spreman da mnogo ljudi je tražilo da radi od kuće, a onda sada je primorano da radi od kuće. Neki kažu, pa nije baš tako lepo da radim od kuće kao što sam mislio, da će mi bude lakše i tako dalje. I drugo, kako se nosim sa decom koja me gledaju svaki dan i koje nešto, imaju određene očekivanje od mene. Da, tako je. To je, mislim, onako dosta, dosta kompleksna tema i sa nama je danas i Jelena Marošić koja je i savjetnik za roditelje. Mm-hmm. Isto dolazi iz Valanskog Saltinga Ja, moraš tiše. Evo i čujemo kako je raditi sa decom. Sjajno. Imamo live prenos. Pa bi možda Jelena u stvari bila najbolji sagovornik, odnosno sagovornica za temu kada je roditeljstvo u pitanju. Dobar dan i sa moje strane. Kao što je Marija rekla, moje ime je Jelena Marušić i po formalnom obrazovanju psiholog, savjetnik za roditelje. Mada se često šalim, ovo drugo zvanje će mi doći glave, jer moram da budem primjer. Ali šalu na stranu. Jako je izazovno raditi, biti roditelj i istovremeno raditi od kuće, posebno kada su manje djeca u pitanju, jer manje djeci nekako nije baš jednostavno da razumeju zašto sada treba da sede kod kuće, zašto smo svi sada u stanu, zašto ne izlazimo, ali je i to premostivo, naravno, objašnjavanjem i prilagođavanjem objašnjavanja zapravo uzrastu deteta. Jer detetu, kao što je moj sin od 3 godine, objasnila sam u čemu se radi kroz priče, a starijoj čerkici od 6 godina već je jasnije zašto mora
moramo ostati kod kući, zašto sada češće i peremo ruke i o svemu vodimo računa. Evo, Jelena, možete kratko samo onda, baš za one roditelje koji mogu da se identifikuju i sa vašim primjerom. Šta ste ispričali detetu od 3 godine? Mi imamo isto sina od 3 godine, a šta detetu od 6 godina? Mi imamo ćerkicu od 5 godina, pa je to odmah da privučem neku korist za sebe. Odnosno, naravno, za sve pojedinačno. Da. Nedavno mi je jedna koleginica prosledila jedan priručnik baš o koronavirusu, gde je slikovito objašnjeno kako korona izgleda, ali je to potpuno slikovito objašnjeno gde vi možete i detetu od 3 godine da ispričate tu priču i na slikovit način predstavite. Mama, da mi je zapro. Evo, samo trenutak. Da mi je zapro. Tu. I ono što jeste važno, šta možete detetu od 3 godine, također, na primjer, njemu je aktualna priča Kralj lavova. Mm-hmm. I kako je to Simba, šta je Simba uradio kad se desila koronavirus? Češće je prao šapice, mm-hmm. mama mu je pričala o tome zašto je važno sada da peremo šapice i tako dalje. I on je to, naravno, slušao sa punom pažnjom. Ćerkici od 6 godina, ovaj priručnik koji sam vam pomenula, je jako koristan bio, jako su joj jasnije stvari bile i kako dolazi do toga da dođe virus do naših ruku ukoliko ne operemo. Puno pravila je naučila i u samom vrtiću koje primenjuje, tako da i vrtići su nam tu jako velika podrška. Je li ide u vrtić? Sada ne. Ali dobijamo. Pre toga su... pre nego što se desila cela ova situacija, oni su se već pripremali i dobili uputstva od svojih vaspitačica. Ono što sada radimo jeste domaće zadatke koje dobijaju iz vrtića, tako da su na taj način povezani sa svojim drugarima i vaspitačicama. Hvala, Jelena. Ono što između ostalog se dešava, da u kriznim situacijama svima je kraći fitilj. Ajde da kažemo tako. Svi mnogo brže reagujemo, svi. Ajde, izvinjam se, nisam neko ko generalizuje stvari, ali da kažemo, u većini slučajeva ljudi brže reaguju, impulsivniji su, manje strpljenja, dosta energije se troši, a onda još kad dođu deca, odnosno kada smo okruženi decom koji treba pažnja, kontinuirana, koji traže još energije, koji su između ostalog i željni svojih roditelja, šta se onda dešava i kako se nosimo s tim? Šta je važno? Gde je važno napraviti okvir? To što smo sada 24 sata zajedno ne znači da smo posvećeni naše deci. Kada smo posvećeni naše deci? Kada sednemo na pod, igramo se neke igre koju oni žele. Kada sednemo, onda ručamo, pa je tu neka konverzacija. To su stvari gde se mi osetimo povezani. Ako ću ja sedeti za laptopom celog dana u istoj prostoriji i deca dozivati, ja kažem evo sad ću i tako prođe dan, ali bila sam ceo dan u istoj prostoriji, to ne znači ja sam povezana. Zato je važno da tokom dana odredimo koje ćemo aktivnosti raditi zajedno, ali isto tako sa druge strane, na primjer, za ovaj webinar ja sam napravila njima okvir da je vrlo važno da se igraju, dogovorili smo se koje će se igra igrati, dok ja završim svoj deo posla, nakon toga ćemo se baviti ono zašto smo se dogovorili. Roditeljima nije jednostavno ni malo i ono što jeste važno da budemo iskreni sa svojim decom. Ja vrlo često kažem ili da sam umorna ili da mi treba odmor, makar 10 minuta i deca na to jako lepo reaguju zato što smo iskreni sa njima. Koliko god mi mislili da dete od 3 godine ne može da razume, probajte. Probajte i vidjet ćete kako će vas iznenaditi. Hvala, Jelena, zaista odlični savjeti. Mislim, ja mogu da se smatram da jesu odlični savjeti, jer sam i sam probao tako neke stvari. Mogu da kažem, izuzetno sam zahvalan i to često s ljudima, pogotovo na sastancima, između ostalog tako ste se Marija i ja upoznali na jednom od sastanaka, gde kažem, izuzetno sam zahvalan poslu kojim se bavim. Izuzetno sam zahvalan tome što sam završio komunikologiju
što radim sa ljudima, pomažem profesionalcima da unapređuju svoje komunikacijske veštine na prvom mestu, ali i svoje poslovanje, jer sam vidio da takav pristup, isto ako prenesem deci, da mnogo dobro radi. Ako pitam šta žele, ako pitam zašto žele, ako ih zamolim, 5 minuta, 10 minuta, samo malo da odmori tata. Hoće da poslušaju, imaju pažnju. Da, odnosno imaju razumevanja za to. Ovako sad, pošto smo tu relativno blizu kraja, znači, meni se nameću ovako tri prioriteta. Prvi prioritet nam je da kažemo Uroš na neki način. Ajde sami sa sobom prvo da sednemo. Ako do sada nismo, ili ako smo pokušavali, ali možda nedovoljno uspešno da se negde izbalansiramo, i ono što je Jelena takođe napomenula, da odredimo vreme za svaku stvar. Ajde prvo da odredimo vreme, znači za sebe, kada ćemo svoje misli da poređemo tako da nam dan bude lakši i da živimo od danas, nažalost danas živimo od danas do sutra, ne znamo šta će sutra da donese, da će da nam uvede u 24 sata zabranu kretanja, između ostalog, što se i pominje. Ali ajde da vidimo prvo danas sa sobom šta mogu. Ko mi je još važan? Marija kaže porodica, apsolutno. Koliko mi treba vremena za porodicu, ali koliko mi treba vremena i za moj posao, za moje partnere i tako dalje. Znači, jedna stvar, definitivno prioriteti. Marija, da li imaš neki predlog, sugestiju, kako bi ljudi mogli da počnu da se bave svojim prioritetima? Mogu da uvedu one jutarnje rituale. Znači, moj jutarnji ritual je da dok pijem kafu, negde se umiram, pravim prioritete tog dana, šta je neophodno da tog dana uradim. I onda kada postavljam vrlo realno očekivanje od sebe u toku dana. Da kažem, ok, tri stvari su mi top prioritet za taj dan i to je to. Prethodne dve nedelje meni je koncentracija bila dosta diskutabilna, tako da nisam mogla da radim nikakve aktivnosti koje zahtevaju duži vremenski period konstantne koncentracije. I rekla sam, ok, to je prirodno, hajmo da usitnim aktivnosti da vidim šta mogu da uradim u nekim mikro vremenskim segmentima. To je jedna stvar. Druga stvar, recimo šta meni puno pomoglo, a to je kada sam prošle nedelje postavila jednostavno pitanje članovima svog tima. Obavili smo jedan na jedan razgovore i jedino pitanje koje je mene umirilo i dalo mi neki osjećaj ove sigurnosti, a to je koje su tvoje očekivanja od mene kao tvog lidera, uslovno rečeno lidera, u ovom periodu. I onda kada smo jasno iskomunicirali, kada sam ja dobila jasno očekivanje, jer sam imala ideju i preuzela previše odgovornosti na sebe, ali kada sam dobila feedback od njihovih očekivanja, meni je to puno pomoglo da u stvari mogu dnevne prioritete da bolje handlujem. I između ostalog pritisak koji si sama sebi nametnula da ublažiš. Ja bih zamolio i Emira, Sanju, Andrijanu, Mirjanu i Tamaru, ako imaju neko pitanje da nam napišu slobodno, pošto kažem polako, privodimo kraju. Ako biste volili neko pitanje da postavite na koje bismo još mogli da odgovorimo ili neki komentar. Koliko je važno sad po tvom mišljenju onda da se komunicira i s kim da se komunicira, ajde kažemo iz perspektive lidera, eto, iz te tvoje druge uloge? Nisam te najbolje razumela. Koliko je važno da se komunicira i na koji način da se komunicira iz perspektive lidera, bez obzira na veličinu organizacije? Jasno. Pa važno je da se komunicira. Mislim, prosto je važno. Važno je da se komunicira. Sad, dinamika zavisi od pojedinca do pojedinca, od tima do tima. Meni je važno da ta komunikacija bude jako otvorena i da bude neposredna i da bude iskrena. I sad, dinamika zavisi od pojedinca do pojedinca. Ono što smo mi uveli kao tim, a to je svakodnevne interne treninge. E sad zašto? Znači imamo, to je Balance Consulting, nas je desetak, imamo jednu partnersku organizaciju i njih je isto 5, 6, 7. I svako jutro od 10 do negde 11, 11.30 imamo interne treninge.
Pa jedne nedelje su naši ponedeljak balans, ponedeljak sreda petak, a njihovi su utorak četvrtak. Pa sledeće nedelje smo okrenuli raspored. I šta u stvari radimo? Provodimo jedno sat vremena zajedno, online zajedno, pričamo o nekoj temi koja je relevantna i važna, imamo kontinuitet susreta, što mislim da je jako važno, imamo kontinuitet, imamo taj socijalni moment, imamo moment pripadanja, a za one koji u ovom momentu su spremni da se razvijaju i mogu to sebi da, da omoguće, prosto, kad kažem prostor, mislim na energetski prostor, imaju priliku i da se razvijaju svakog dana kroz razmenu, internu razmenu znanja. Tako da nama to daje jedan osjećaj kontinuiteta. Nije obavezno, ali su svi prisutni. Tako da je onako jedan zanimljiv kontinuitet. Jasno. Iz moje neke perspektive, i to mogu kažem na samom početku razvijanja ove krize, neko moje razmišljenje je bilo da naročito lideri u većim organizacijama, razumem da im sigurno nije lako, ali da su i očekivanja od njih s jedne strane velika, a s druge strane zapravo uopšte nisu velika. Kad kažem uopšte nisu velika, to što možda svako od zaposlenih očekuje jeste njihovo prisustvo, njihovu pojavu, njihovu empatiju i razumevanje i njihovu sposobnost da vode. A šta to zapravo znači, to je da, barem kako ja to doživljavam, da nađu način kako da pred svima i sa svima iskomuniciraju ključne stvari. Šta je ono što se dešava, šta je ono što trenutno znamo, zapravo tehnike krizne komunikacije koje su sada, ono što se dešava, ko je bio spreman za krizu i ko je uopšte razmišljao o razvoju krizne komunikacije, taj je sigurno u većoj prednosti nego mnogi. Zašto? Jer s jedne strane čuva svoj kolektiv mnogo bolje, ali i čuva svoje partnere, klijente, tržište i tako dalje, da ne pričam brand. Zato, prvo, ono kako si rekla, ajde krenemo od sebe, od svoje porodice, a naša sledeća porodica su definitivno zaposleni, partneri i svi oni koji doprinose zapravo da mi bolje poslujemo i bolje živimo. Je li imaš ti neki komentar, neku završnu reč? Pa evo sad dok se neko ima neko pitanje još? Da. Ako ima pitanja, rado bih odgovorila. Ono što, o čemu razmišljam sada ovo dok si ti poslednje ovo sumirao, jako lepo sumirao, a to je u stvari da ne budemo strogi prema sebi. Jer šta je jako važno, to je prvo da volimo sebe i da ako smo to zaboravili, da se podsjetimo kako je to i da svako pronađe svoj način kako će voleti sebe. To može da bude kroz neke mini dnevne lepe stvari koje uradimo za sebe, šta god to bilo, prosto smo različiti. To je jedna stvar. Druga stvar je da iz te ljubavi prema sebi, odnosno ne budemo previše strogi prema sebi, a onda samim tim da nas to podrži, da budemo smireni, da budemo dosledni i Jelenin program vaspitanja se zove Smireno i dosledno vaspitanje. Tako da u stvari je da budemo smireni i dosledni, ali toga nema ukoliko se nismo sreli sa sobom. Razumem, da. Ono što je meni isto kroz sve to jedan od načina da se i možda sretnemo sa sobom, da budemo smireni i dosledni, jedan deo tog rituala, ja se trudim često to da radim, da uveče pre nego što odem da spavam, da li sat, dva, tri ili možda nekad baš pre nego što odem da spavam, ali to baš izbegavam u stvari, da zapišem šta je to što sam uradio tog dana, šta sam završio i šta je ono što bih voleo da uradim narednog dana. Jer onda kad sam stavio na papir, lakše mi je da zaspim. Nekad mi se desi da mi se još svašta nešto mota po glavi. U ovim situacijama, kao što je ova sa koronom, mislim da je sasvim razumljivo da nam se svima to dešava, da imamo neku noć koja i nije baš prospavana kako treba, ali definitivno nešto što može da nam pomogne. I ono što ti kažeš, da jutro počnemo upravo s tim, aha, evo što sam juče završio, bravo, super, i evo što bih danas hteo, a ključno jeste da stavimo manje stvari nego što
nego što smo prevashodno, odnosno na prvom mestu zamislili, odnosno da budemo realniji. Možda čak i bolje da ako mislimo da je realno tri stvari da uradimo, ajde stavimo dve i da kažemo, dve završim i super sam. A kad završim tri, onda ne da sam super, nego sam... Tako da na neki način malo varamo sami se. negujemo se i to jeste važno. Lepše rečeno, da. Ali je važno, zaista važno u ovom periodu. Marija, hvala ti mnogo. Ja očekujem da otvorimo još tema, odnosno da neke teme produbimo. Ostavljam naravno i tebi, i Jelenu, i Urošu takođe, ali i svima vama koji nas pratite, da još tema nominujete, još vaših interesovanja, kako bismo zajedno mogli da postavljamo još pitanja i na neke možda da damo odgovore, na neke isto ovako zajedno da razmišljamo, jer iskreno verujem da naročito u situacijama zapravo ovu situaciju koju svi delimo, za sve je zajednička, jedino zajedno i možemo lakše da je prebrodimo, i ako ništa drugo, makar da, eto, ovako smo se fino izrazgovarali i ja se lepše i lakše osjećam. Hvala. Hvala i tebi, Đorđe, na odličnom vođenju. Hvala, a mi se onda, naravno, kažem, ostajemo u kontaktu. Ovo sve što smo snimili bit će i na našem YouTube kanalu. Usput, za malo da ne zaboravim, želim da ponudim takođe svima da učestvuju u... Poslaću vam ovde na celu grupu da otvorite jedan link, da vidimo kako se svi nose sa krizom, šta je to što smo naučili zapravo u ovoj krizi, šta su pozitivne strane trenutne situacije, ali i šta mislimo da bi koristilo da je lakše prevaziđemo, šta je ono što bi trebalo da promenimo. Sve ove podatke mi ćemo podeliti naravno sa svima koji žele da saznaju kako ljudi razmišljaju što u Srbiji, što u Hrvatskoj, što u BiH, znači u celom našem govornom području. Tako da izvolite, a mi ostajemo u kontaktu i nadam se vidimo već koliko, da li sledeće ili one tamo sedmice. Veliki pozdrav svima. Ćao.